Gde ste, drugari? Tiago Ferreira ovde na jednom jako egzotičnom mestu u sred Srbije. Neki bi rekli sigurno da je iza mene more. Vide se brodovi, ljudi se slikaju, kupaju se i zaista tako deluje, toliko široko. Ali ovo je, ljudi moji, Dunav. Neverovatno. A ovaj grad iza mene sad, ovde sa ove strane, evo jedan, tamo stoji jedna tvrđava, jako poznata. Skroz tamo, sad ne može baš da se vidi. Ovo je Golubac, ljudi. Jedan od najlepših gradova na Dunavu, ako ne i najlepši. Po meni sigurno, ono što je sigurno je da je ovde milina, da je ovde neverovatno kako je vreme, kako je Dunav lep, kako je ovaj grad pun priča i zaista danas po ovom vremenu mi je žao što sam ovako u košulji. Došao sam da učestvujem na jednoj konferenciji, ali iskreno mi se samo ovo skida da se kupam na Dunavu. Zaista prelep grad. Ukoliko niste bili u ovom gradu u istočnoj Srbiji, dođete što pre. Dođete i javite se Jovanu Kocmanoviću, čoveku koji organizuje ture brodićem na Dunavu ovde kod Golubačke tvrđave i vidjet ćete šta je Golubac, čućete kako Jovan ispriča sve golubačke priče na najbolji mogući način kao pravi domaćin i eto, to je to, ljudi, samo pogledajte okolo. Ovo je savršenstvo, stvarno blago ljudima koji su rođeni u Golubcu i blago svima koji su došli ovde da posete Golubac i koji su mogli da uživaju uz najlepši Dunav. Vidimo se na sljedećem videu, pratite me na YouTubeu, na društvenim mrežama i naravno lajkujte stranicu Srbije za mlade da zajedno putujemo i upoznamo celu Srbiju. Doviđenja!